Tokom predstojećeg vikenda u skupštinskim klupama sedeći srednjoškolci iz Srbije koji će debatovati na temu budućnost našeg grada. Evropski đački parlament je novi projekat Centra za promociju nauke, a upravo ispred centra sa nama u studiju je Katarina Vuković. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Eto da krenemo možda od same ideje. Otkuda je ideja zapravo za ovaj projekat? Pa, Evropski đački parlament je u stvari međunarodni projekat i pored nas ovaj projekat realizuje još 20 zemalja iz Evrope. Tako da ovaj projekat ima za zadatak da uspostavi dijalog između đaka i stručnjaka i prosto da ih uputi u te parlamentarne procedure i oni će kroz simulaciju skupštinske debate naučiti nešto o budućnosti naših gradova, odnosno o problemima koje nas čekaju. Da, u debati će učestvovati srednjoškolci, je li tako, uzrasta od 16 do 19 godina i svako od njih će zapravo pričati o svom gradu ili debatovati na tu temu. Da, postojaće pet grupa, pošto imamo 100 đaka, imamo pet različitih tema i sa svakom grupom će raditi stručnjaci iz svake teme, znači to su doktori nauka sa naših univerziteta, odnosno fakulteta, tako da svako od njih će pripremiti posebnu temu i onda na kraju u nedelju će se odvijati ta debata. Iz kojeg gradova Srbije će sve doći srednjoškolci? Dolazi iz Bora, Negotina, Čačka, takođe bit će dosta iz Beograda. Da, ono što je interesantno jeste da petoro najboljih očekuje nagrade. Da, petoro najboljih očekuje put u Kopenhagen, gde će oni predstavljati Srbiju na Evropskom naučnom forumu, gde će se onda odvijati debata na evropskom nivou. Tako da onda će imati protivnike iz drugih evropskih zemalja. Da, onda ćemo zapravo i znati na koji način zapravo razmišljaju naši srednjoškolci u odnosu recimo na drugu decu u Evropi. Prosto kako su očekivanja od ovog projekta? Pa, mislim da će se naši đaci odlično snaći, pošto kod nas su ljudi jako dobro edukovani, imaju jako dobro znanje, tako da... Politika nam je jača strana. Dobro, ovdje je interesantno jer ovdje imamo splet prirodnih i društvenih nauka, tako da prosto morat će da se prirodno potkuju, ali onda da demonstriraju to na društven način, odnosno kroz retoriku. Tako da ovo je sjajna prilika, njima će sigurno biti zanimljivo zato što je u Skupštini, tako da mislim da će im biti jako zanimljivo, a mislim da će se posle jako dobro pokazati. Da li znate možda da li je bilo sličnih projekata do sada, da li su srednjoškolci imali prilike da sede u skupštinskim klupama do sada ili ne? Mislim da jesu, ali da opet nije bio taj broj. Kod nas će učestvovati 100 učenika, tako da smo se potrudili da uključimo što je više učenika moguće, ali znam i sigurno dosta škole ima, na primjer, debatne klubove, tako da eto uspeli smo da objedinimo više različitih dobrih stvari. Počinje 8. novembra, je li tako? Sve će biti gotovo već 10. i tada će biti proglašeni pobednici, je li tako? Da. Šta nas još očekuje u okviru Centra za promociju nauke? Pa, trenutno nešto na čemu sad intenzivno radimo jeste otvaranje naučnog kluba. Imamo ideju da sada postoji jedan otvoreni, kažemo, Centar za promociju nauke, gde će stalno moći da dolaze posetioci, učenici, studenti, profesori, jer mi do sada smo imali manifestacije koje opet su trajale da li mesec dana, da li malo manje, a ovde sada imamo planu da otvorimo, da ljudi mogu stalno da dolaze. Da, to je bilo potrebno upravo zbog tih radionice i tribina, zbog tog interaktivnog pristupa, prosto ne bili se, jel tako, mogli u svakom momentu da se nađu na jednom mestu. Da, jer ogromno je interesovanje i, na primer, mi uvek imamo tim koji je uvek na putu, jer mi dosta radimo po Srbiji, tako da imamo uvek taj putujući program, jer ljude baš interesuje taj interaktivni pristup, odnosno da nešto mogu da rade sami sa svojim rukama ili, na primjer, imamo i te tribine koje su naučno popularnog tipa, tako da bilo ko, nije bitno predznanje, jednostavno da svakome nauka bude dostupna. A da li su u ovom projektu mogli da učestvuju svi zainteresovani đaci, nije se pravila selekcija ili jeste? Svi zainteresovani đaci, da, pošto stvarno prvi put, tako da, nažalost, pošto Skupština ne može primiti veći broj ljudi, nisu mogli baš sve, ali mislim da je ogroman broj učenika uključen. A koliko dugo se realizuje ovaj projekat u Evropi? Pa realizuje se, ima 2-3 godine sigurno, da. I svaki put se povećava sve veći broj zemalja učesnica. Da li i zemlje u regionu imaju ovaj projekat?
Iskreno kažem, mislim da nemaju. Ne, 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 ne. Što znači prvo je stiglo kod nas? Da, mi smo sa Balkana, da, da. Ali posle proširit će se sigurno. Tako da, jer sad ide naredni krug projekata, tako da ovo je nešto što se pokazalo jako dobrim. Jer prosto je bitno da se proširi ta svest o koje nas promene čekaju i kako će onda gradovi morati da se prilagode. Jer tema debata jeste grad budućnosti, odnosno kako izaći u susret problemima. To su klimatske promene, onda da li da pravimo energetski efikasne kuće, kako će da bude demografija, infrastruktura grada. Znači o tome svemu će oni prosto naučiti da razmišljaju i da razviju neke stavove i kako da prosto rešimo te probleme koje nas čekaju. Tako da je to bitna stvar koja se tiče svih nas. I šta smo rekli, kada nas očekuje završno takmičenje Evropskog đačkog parlamenta? To je naredne godine, 2014. u Kopenhagenu, tada je svakako će oni najbolje imati vremena i da se pripreme. Da, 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 jer ta debata onda će biti na engleskom jeziku, tako da je jako bitno i tu da prosto oni budu u mogućnosti da izraze svoje misli na najbolji mogući način. Da, probijanje leda koliko ovog vikenda, da, mi im da, želimo da. Mnogo sreće. A vama hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama.